Pričamo u narednim minutima o tradicionalnom godišnjem koncertu učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Gošća u studiju je direktorka ove škole Marija Mijalković. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama na pozivu. Kakav je program ovog tradicionalnog, kažem tradicionalni godišnji, jedan od dva tradicionalna godišnja koncerta, u pitanju je sada ovaj na kraju školske godine, kakav je program ovog koncerta? Jeste, već postoje tradicija da na Svetski dan muzike 21. juna naša škola održava koncert. Ovog puta koncert će biti ne na trgu kao što je do sada publika navikla, nego ćemo biti na maloj sceni pored Pirotskog arhiva. A program je zaista interesantan i raznolik, primamljiv, onako i prepoznatljive kompozicije široj publici. Biće tu orkestar violina, nastupit će i solisti na klaviru, na gitari, na harmonici. Svirat će se valceri, etide, svirat će se dela Baha, Schumana, Mozarta, bit će i prepoznatljivih pesama poput Biljana Platno-Beleše, zatim Dvoržakova humoreska, napolitanska pesma. Biće zaista jedan lep program, a orkestar violina će imati jedno lepo iznenađenje za našu publiku. Mi smo bili na jednoj od proba pre nekoliko nedelja, baš kada je bio orkestar violina u sali vaše škole. Sve to sada ćemo moći da čujemo, dakle, i na letnjoj sceni u dvorištu arhiva. I ovo je zapravo nekako sada završni godišnji koncert posle onih u Dimitrovgradu i Babušnici. Jeste, tamo smo već imali godišnje koncerte, zaista je bilo lepo, lepa atmosfera, publika voli takva dešavanja, imamo uvek pune sale i u Centru za kulturu u Dimitrovgradu i u Domu kulture Babušnici. Zaista su bili oduševljeni, a eto i to je prilika da deca pokažu šta su naučila tokom cele godine. I ovdje je na neki način godišnji koncert, ali ga spajamo sa Svetskim danom muzike, pa bude eto tako malo i zanimljiviji za širu javnost. A možemo da kažemo učestvuju deca sa sva četiri odseka u vašoj školi? Naravno, učestvovaće sa svih odseka i bit će negdje oko 60 učesnika. Biće tu i hor, biće ljubavnih pesama, zaista jedan lep program. Negdje, kažem, oko 60 učesnika za 60 minuta prikazat će zaista divne kompozicije i sve one veštine koje imaju i znanja koje su naučili tokom ove školske godine. Da bismo na kraju, kada se koncert završi, pozvali svu našu decu i njihove roditelje, bake, deke, da odemo zajednički na otvaranje velikog kupališnog kompleksa koji je zaista jedan veliki događaj za naš grad. Da, dakle, u sredu, pre otvaranja kupališnog kompleksa, koncert učenika muzičke škole, rekao ste 60 minuta, je kada počinje tih 60 minuta? Počinje u 17.30, mala scena, kod arhiva, sreda, 17:30, izvolite, dobrodošli ste. Nekako je skraćena ova školska godina, ali se radilo u školama i radi se i dalje, tako je bilo i u vašoj školi, u toku je polaganje prijemnog ispita za upis u prvi razred, neki su već prijemni održani. Sledi ono i u Pirotu, kako to funkcioniše za sada? Da, mi evo sad tek privodimo školsku godinu u kraju jer se još uvek deca uvežbavaju, usviravaju, dolaze kod nas, završeni su i godišnji i završni ispiti, a prijemni ispiti su završeni u Babušnici, zaista je bilo veliko interesovanje ovog puta, Babušnica je premašila sva naša očekivanja. Puno interesovanja i u Dimitrovgradu i u Pirotu. Mi negde ove godine možemo da upišemo najviše do 40 učenika, a imamo već preko 70 prijava. Tako da će komisija imati ozbiljan posao da utvrdi ko ispunjava uslove. Nije samo da dete položi prijemni, nego da se zaista i vidi i prema uzrastu ko ima sada prilike da se upiše, ko je možda mlađi pa da sačeka i sljedeće godine upis. U školi i dalje 4 odseka, za sada? Jeste, za sada 4 odseka, klavir, violina, harmonika i gitara. Sutra je prijemni za Pirot, tako da sutra od 16 sati počinje prijemni ispit za upis budućih prvaka u Pirot. Eto, poslednja informacija iz muzičke škole, vidimo se na koncertu